Zauzmemo pređašnji položaj, bočno, idemo udah kroz izdah kukovido ka plafonu, ali uključimo i ruku. Udah kroz izdah, ruka ide preko glave, pomaže nam u podizanju i kukovi gore ka plafonu. Dalje aktiviramo bočne mišiće. I dalje smo u pređašnjem položaju, na boku, lakat ispod ramena, lakat zadnjice i stopala u liniji i polako se podižemo, udah kroz izdah kukovi ka plafonu i uključujemo nogu. Udah kroz izdah kukovi ka plafonu, noga klizi po podu. Udah, izdah i ponavljamo pokret 10 puta.